Zdravo, ja sam Tanja, nutricionista i terapeut koji se bavi poremećajima ishrane. Danas odgovaram na pitanje da li poremećaj u ishrani ikada prestaje. To je pitanje koje najčešće dobijam i od svojih klijenata. Da li je zaista moguće da će sve te misli prestati, da više nećemo misliti o tome, da više nećemo sabirati kalorije, da nećemo imati strah od gojenja. Postoji duži i kraći odgovor na ovo pitanje. Kraći odgovor jeste da, a duži odgovor jeste da su nekada potrebne i godine da potpuno, pod navodnicima, zaboravimo sve te stvari. Ono što je ključno jeste da mi moramo raditi na procesima koji leže ispod poremećaja u ishrani. Dakle, koliko god da misliš da kod tebe poremećaj u ishrani nema nikakve dublje korene i da ti samo hoćeš da budeš mršava ili mršav i da zaista ono, nema, ništa se ne krije iza toga, sve u životu ti je super osim poremećaja u ishrani, moram da ti kažem da to nije istina, da je to laž i da niko nije ušao u poremećaj ishrane koji je bolest samo zato da bi smršao. Naravno, to jeste jedan od trigera, ali ljudi koji hoće da smršaju, ti ljudi su na dijeti, oni smršaju i oni su uradili to što su hteli. Znači, oni ne uđu u anoreksiju, bulimiju ili prejedanje zato da bi došli do neke kilaže. Dakle, neću sada da ulazim uopšte u etiologiju poremećaja u ishrani. Suština jeste da moraš da radiš na procesima koji leže ispod površine. Kako više radiš na njima, kako više osvešćuješ te stvari, tako ti je potrebna manja kontrola u ishrani, tako ti je potrebno manje perfekcije da budeš, da osjetiš zadovoljstvo u vezi sebe, u vezi svog izgleda. Tako da nije katastrofa ako ti je stomak ispupčen kao što su normalni stomaci uglavnom. Znači, nije onako ravan i nema ono pločice, već ima jednu veliku ploču koja je, brate mili, takva kakva jeste. Sad šalu na stranu, dakle, kada počneš da radiš na procesima, to je jedan, to je nešto što traje, to zaista traje. I simultano sa tim, obrasci poremećaja u ishrani će da se smanjuju, da budu manje izraženi, da se možda ređe javljaju. Sad ne postoji neko pravilo jedan kroz jedan, da je proces isti kod svih, ali ono što suština jeste da taj prelazak je postepen, da naravno mi nikada nećemo zaboraviti, pazi, ja sam nutricionista, ja sam, evo još jednog saveta koji mi niko nije tražio, čudno će da zvuči veoma, koliko mi je drago danas što se bavim ovim poslom, dakle, objedinila sam nutricionizam i terapiju kao jedan, onako da kažem, paket za sve koji se bore sa poremećajima u ishrani. Koliko mi je drago da mogu da pomognem zato što sam ja bila u toj situaciji, toliko bih nekada na onom sebičnom, ličnom nivou volela da da potpuno nisam u tome, da nemam ništa sa tim, jer onda bi taj moj poremećaj u ishrani bio onako daleka uspomena. Ovako je on uspomena koju ja prizivam svakodnevno, što mi naravno ok, radila sam na tome da budem ok sa tim. Ok mi je zato što ću tako da pomognem nekome, ali kažem da da bi mi život bio mnogo jednostavniji, da sam prosto onako to sve ostavila iza sebe i da sam
nastavila da se bavim pravima koje sam prvo završila. Što hoću da kažem? Hoću da kažem, ako izlaziš iz poremećaja u ishrani ili ako je on već iza tebe, imaš posao svoj koji nema veze sa ishranom, batali bilo šta u vezi nutricionizma, batali tvoj hobi koji je sada na Instagramu da slikaš recepte, da slikaš hranu. Mislim, to ni ja ne radim, ono, smučilo mi se više to da pripremam. Hrana mi je samo hrana, više se ne zamaram time. Suština jeste, nemoj da produbljuješ svoju obsesiju, nemoj da joj daješ drugo ime, prosto živi svoj život. Kažem, ovo je sada malo paradoksalno, obzirom da se ja bavim time čime se bavim. To je bila moja odluka, ja sam odlučila da tome posvetim život, zato što sam bila bukvalno ovako jednom nogom u grobu, uspela sam da se izvučem i negde sam, sad to je moja onako malo, da kažem, moja duhovna strana, negde sam verovala da imam tu dužnost, da ja sada posvetim se tome, jer zaista mislim da je čudo što sam se iščupala iz toga, eto, to je moja priča. Ako ti želiš da posvetiš život tome, naravno to je okej. Ali, kažem, ja nisam za to da sada imaš neki hobi koji u vezi hrane, sve to mi negde asocira na to da i dalje imaš malo obsesije u vezi toga. Moguće je da poremećaj u ishrani potpuno prođe, moguće je da pojedeš nešto da ne misliš koliko ima kalorija, samo daj sebi vremena i svaki put kada se javi takav neki obrazac, takva misao, osvesti, proradi to na svojoj terapiji, nemoj da puštaš da napreduje, da raste, jer to može lako da se onako ponovo razbukta, pogledaj šta je iza toga i te kako je moguće da živiš normalan, slobodan, opušten, potpuno, potpuno opušten život. Eto. Ukratko, to je to. Ja bih imala mnogo šta da kažem na ovu temu, zato sam se malo i zapetljala, oprosti mi na tome. Ako imaš još pitanja, naravno, postavljaj da li ovdje, da li na Instagramu zdravo.tanja, zdravo.terapija i zdravo.žena za hormone. Pretplati se na ovaj kanal ako već nisi. Pričamo o poremećajima u ishrani i o zdravoj hrani. Klikni zvonce da ti stižu obaveštenja o novim videima. A mi se gledamo i dalje. Zdravo!